I dame i gospodo, dete pali mašinu. Gat. Ej, Marina. Ej, ej, ne, gat. Ne, gat. Ajde. Znam, to je gat, to je gat. Ne, direkt, ne možeš poslati. Marina, daj, daj. Padneš u vodi. Ajde, idemo zajedno. Ne, ajde da me snimaš. Ma nemoj da me snimaš, ma moram. Ne, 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 ovo gaši. I dame i gospodo. Dete završilo 8. razred pa se uči da vozi karting. Biće to duga vožnja, prijatna vožnja. I da, idemo, evo ga. Pravo sam... Nisi se pozdravila sa rodinom, bre! Vidiš da može da se vozi i bez kočnica. Možda se vozi, ali ne možda se zaustavi. Mali! Niko, jesmo to sišli nizbrdo? Jesmo! I moramo da požurimo situacije, postoje mama krišta. Izgleda će kamerman da izvuče najdeblji kraj ovdje. I položila je! Pa gde će Živorade? Grš se pio! Pa vi niste normalni! Žika malo skrenuo skuta. Milane, čiji je ono točno? Naš. E, sad smo ustrali vodku naš. Dalimo banderu, jel? Ne brini, ja ću da balansiram. Evo, stigla kafica. Hvala ti, Kasmilja. Hvala.